postoji sjajne stvari u vezi sa trčanjem koji nisu samo kondicija i to zadovoljstvo i neki lični osjećaj, nego prosto trčite i sretnete nekom komšiju koji bi vas davio tu 20 minuta, ali možete samo da kažete ja trčim, možete da džuskate na ulici kad slušate muziku, možete da trčite kad je minus. Postoji ona grupa ljudi kojima je sve to teško, koji se stalno žale na treningu, ja sam jedan od njih, ali na kraju uspete uz sjajnu ekipu ljudi koji vas motivišu da napredujete u čitavoj toj priči i da ostvarite neke sopstvene ciljeve. Meni je najveći uspjeh bio to da se pokrenem, kada nas je trener sve posebno ponosob pitao zašto smo počeli time da se bavimo i koliko možemo da trčimo. Ja sam rekla da mogu 200 metara, odnosno 300 ako se potrudim i to je onda preraslo u 1 km, u 5, u 10. I do sada 13, a neki plan je da to bude 21. aprila. Pa mi svi zajedno trčemo u Madrid 26. aprila.